svaki mlaznjak ima oblak. Na povratku sa dugačkog leta, koji ga je odveo preko pola sveta, Jimbo sa malo goriva je nestrpljiv da ode u svoj hangar na kupanje i fini noćni odmor. Halo, kontrola, dozvolu za sletanje, molim. Halo, da li me čujete? Dozvolu za sletanje, molim. Izvini, Jimbo, morat ćeš da izdržiš. Kreni da kružiš u redu dok ne budemo spremni da te primimo. U redu? Kakvom redu? Mislite da kružim iznad? To ne mogu, ima malo goriva, šefe. Radit ćeš šta ti je rečeno, Jimbo. Ovde je gužva kao u centru grada. Suviše smo zauzeti da bi ti objašnjavali. Pucam od sevanja. Počinje da mi se vrti od ovoliko kruženja. Hej, što je red, Jimbo, ovo je moje mesto. Ali imam jako malo goriva. Preleteo sam pola sveta. Umoran sam i prljav. To ništa ne znači. Ja letim još od Bombaja. Samo zauzmi svoje mesto za Boga. A ja sam upravo stigao iz Njorka, zato zauzmi svoje mesto u redu, Jimbo. Ovo je besmisleno. I samo pogledajte sve te oblake. Nikad neću sleteti. Hej, čekaj malo. Taj oblak izgleda jako poznato. Imam ideju. Mogao bih da se maskiram u skupoceni avion u ovom oblaku. Šefe, zar to ne stiže Concorde? Nemoguće. Neće prispeti još za 4 sata. A upravo se približava pisti broj 4 i meni izgleda kao Concorde, šefe. Javi se Concorde. Trebalo je da tražite dozvolu za sletanje. Nije važno. Oslobodite pistu broj 4, ne odgovara nam. Pažnja Tomi Tegljaču, Concorde sleće na pistu broj 4. Pažnja Semi Stepenice. Pažnja Amanda Prtljažnice. Pažnja svima. Donesite taj crveni tepih do piste broj 4, brzo! Možda ima slavnih ličnosti. Aha! Uskoro će sleteti, šefe. Vidim ga odavde. Dvoje neka ostanu na svojim mestima, ostali neka pođu sa mnom. Vi krenite i dovedite orkestar na pistu i požurite. Nemamo vremena za gubljenje. U redu. Sad samo da se oslobodi maske i vešto se prizemljim. O ne, šta su učinili? Spremili su orkestar za mene. Šta se dogodilo Concordu? To je Jimbo, šefe. Opet je pravio svoje trikove. Šta? Jimbo? Platit ćeš mi za ovo. Naučit ćete da ne praviš budalu od mene. Ali šefe, rekao sam vam da nemam goriva. Morao sam nekako da sletim, iskreno, šefe. Čuješ li me, Jimbo? Ne vidim te od oblaka. Oblaka prašine. Oblaka prašine. Ovo je dobra. Oblaci prašine. Baš me briga. Dođoh, videh, bio sam Concorde.